Poštovani gledaoci, javljam se iz doma Šabanovog i Asmirinog. Razlog moje posjete je sljedeći. Juče sam snimao jednu reportažu o Safetu Nadareviću, njegovoj majci i sinu koji živi sa njim. Vidjeli ste kompletnu priču, u stvari čuli ste kompletnu priču o Safetu i njegovom životu, njegove majke i njegovog sina. Mnogo toga je on ispričao, između ostalog da ima osim sina Asmira još dvije kćerke i unuče. Međutim, nije prošlo evo ni 24 sata, javili su mi se Šaban i Asmira i došao sam kod njih. Pitao sam zašto sam ponovo pozvan ovdje, rekli su mi da ti ispričamo živu istinu o Safetu Nadareviću i njegovom životu i ženi koja je napustila ga, razloge zbog čega ga je napustila i gdje je ona danas. Poštovani gledaoci, supruga Safeta Nadarevića o kojoj on pričao da ga je napustila i neke određene razloge koje je on spominjao tamo zbog čega je ona otišla od njega je upravo Asmira Šabanova vjenčana supruga danas. Ona će i on, a ona pogotovo, ispričati pravu istinu o Safetu Nadareviću, njenom životu tamo dok je bila kod njega i zbog čega ga je napustila i danas živi sa Šabanom. Asmira, kada sam došao ovdje, primijetio sam da si bila veoma potresena i da te priča Safetova, to jest ona jučerašnja emisija, pogodila. No. I evo me danas ovdje, molim te, da bi naši gledaoci u potpunosti razumjeli o čemu se ovdje zapravo radi, ova priča od juče Safetova, tebe i Šabana sam snimao u 2-3 navrata. On je dosta toga rekao, ali evo želim da čujem i tebe, pa ćemo krenuti redom. Ti si, da potvrdimo, bivša supruga Safeta Nadarevića, o kojoj on govorio da ga je napustila. Izvoli. Evo pitanje, bit će lakše. Koliko si ti živjela kod Safeta? Ili sa Safetom? 25 godina tuda. I dalje ja nisam mogla. Ono nije riva istina što je on pričao. Riva je istina, e ovo što ću ti ja sad reći. Kad sam krenula za Šabana Mujića, ostala sam u kući čist. Ono što prita da ja sam ostala bog cigara, bog tableta, to penzije. Je penzije. Ja dalje nisam magla, meni je došla do ovdje. Ja sam zapomagala ovome čovjeku, Šabanu Mujiću. Šabane, ja dalje ne mogu. Šta je tako? Kažem, šta je bio pravi razlog? Pravi razlog da ti kažem, nisam magla, jebo mi je, svaku koraku jebo mi mater, izviniš. Jebo mi mater, da moja mati kurva. Ajde ovako kaži, ovo ću izbaciti, ovo jebo mi mater, psovao mi je majku, samo tako izrazio. Samo ćeš reći ovako, na svaku koraku psovao mi majku, ajde. Da, psovao mi je majku, ja dalje nisam magla. Moja djeca, eno i, jedna se udala, eno jedne tamo, on jede, moja djeca gleda. Ko samo da dudehne to tvoje djete, ti si, ne treba ti gore. Taču, majko moja, ja nisam imala šta da napravim svoje djeci jest. Došla sam kod ovoga čovjeka. Daj mi Šabane da napravim djeci jest. On je meni uzao fasungu. Nisam prvo imala drva. Davo mi je drva. A ono što je on pričao, ništa nije istina. Prvo sam u kuću ostavila čist. Eno mi moga djeti tamo. Bili su dol kod njega. Ona je meni zapomagala na telefon. Mama, ja ne mogu. Udara me, kaže, čašama, flašama. Poludio bio. Ti kad si došla ovdje? Da. Curice su bile tamo? Da, kod njega su bile. I onda se dešavalo to o čemu pričaš? Da. I one su došle ovdje? Da. Ja sam rekla Šabanu, ko Šabana zvala mi je moja djeta, kaže, šta je bilo? Ko tako? Udara je. Kaže, zove nek dođu ovdje. On je primio i. Ja ne znam više, o to ništa nije živa istina što je on pritom. Jel on ništa radio?
Ništa on nije radio. Eno, vidjelo ste onda na drva. Ono još od bajrama stoji. Ja kad sam bila dol, ruke moje se smrzla, snig pada, ja radim sama. On leži. Leži, neće da men pomogne. A išla sam Bog ove svoje djece. I dalje nisam mogla, ja sam rešla. Kada nisam mogla za Šabana, ja bašla za drugog. A Nana? Majka? Nana je, znaš šta je radila Nana od njega? Krila je ga od mene. Krila ga je pod jargan. Nije. Krila ga je. Ona je isto Nane. Kako misliš krila pod jorgan? Ima jedno, vidio sam dvije kuće one. Vidio sam, jedna manja, jedna veća. Da, dole je ona bila, ja sam bila gore. Dobro. A taj diver njezin, on je napravio tu kuću, ja sam pravila onu kuću. On je bježao, niće joj pomoći. Ljudi zovu ga. Safeta. Safeta, ljudi zovu da dižu krov, daj kaže gazda, ko ja sam gazda, nema gazde. Pa gdje je gazda kutak, on dođe na otelj i vidite kuća ovako nije, ovako ne ide se raditi. On kaže, ne on kaže. Mm-hmm. Ja sam onda, čutala sam ja, hrala sam svoj djet, školala sam, ja sam njih školala, on nikako nije znao za njih. Sve vrijeme ti si radila kod Šabana, da. Donosila novce kući, da. Faktički vi ste i živjeli od toga. Da, ja sam živjela od toga. Radić kod Šabana. Kod Šabana. Koliko dugo si ti kod Šabana radila? 20 godina ja sam kod Šabana radila. 20 godina. I za to vrijeme Šaban je i dalje pomagao. Da. U svakom smislu. Od drva, hrane, od drva novaca. Do hrane, od dalje, od novaca i tako dalje. I on mene pozna da ja hoću da radim. Ja sam došla tatno da mu svoga djeta on je mali rođendan. Ko Šabane, ja dalje ne mogu, ja ću ostati kod tebe. Kaže, kad je tako, kaže, ostane. I do taj dan ja sam ostala kod njega i... Spomenula si, ja sam te prekinuo, prosti, nije ni znao kako se djeca školuju. Ništa. Ni kad idu, ni kad dolaze. Ništa. Ja sam to sve školala. I moje srce zna kako je mom srcu bilo. Niko ne zna. Ako mi vjerujete. I tako 25 godina skoro. 25 godina ja sam živjela sa njim. Koji je laže petlja da ja sam ostala kuću prljavu. Evo vidiš kuće. Da. E vidiš kuće, nek vidi narod. A uskaj dolu u onu kuću kako... Nisam ja mogao ući. Da. Ja nisam mogao ući, zaista. Čula sam na to da nisi mogao ući u tu kuću. A ta kuća bila blistala, eto. Kada je meni moja mati mogla dolaziti, onda znaš koliko je sati. To je ništa, nije istina što ti šta onaj Safot priča. Pošla je mene. Ja ti sve živo istinu kažem. Ona je mali, ja njega nisam vidjela 4 mjeseca. Zašto? Zato što on ne da dođu mi djeta ovdje. Kažem, ja njega zovem preko telefona, što sina ne dođeš kod mame, kaže, jako traži Šabana. Kako šta ne dođeš kod mene, sina, kaže, ne da mi, kaže, Saja. Zato mi sad da. Ko, zašto sina ne da, on samo dade mama da ja tebi dođem u prekuću, zašto što ti sina meni u prekuću? Ja sam tebe isto željna. To ništa nije istina. Pošla je mene. Nek ljudi tuju što sam ja rekla. Ja iskren da budem, nisam znao da si ti ta žena o kojoj on pričao da ga je napustila i... Da. Saznao sam evo kad ste me vi pozvali i niste mi čak rekli ni razlog mog dolaska. Rekli ste mi kad sam došao ovdje kod vas... Da. Da želite pričati na tu temu i da si ti ta žena bivša Safetova. Da, ja sam ta. Bivša, da. Ja sam, vjerujem, je ostao zaprepašten, jer ono što sam čuo od njega i ovo što sam vidio ovdje, mislim, nije... Ovo je istina. Ja evo, ne znam koju riječ da upotrijebim, jer tamo nisam mogao da uđem stvarno, a ovdje... I to su naši gledalci mogli da vide, evo pokazat ćemo opet, nije nikakav problem.
Sve blista, sve čisto, sve uredno, ono, unuče, djevojke, da. Sve na svom mjestu. Da, ovo što prita, ja sam to čula da on hrani ovo unt. On nije mu uzo paket pampasa i rekao, sine, evo ti uzo ti jedin paket pampasa. Ništa. Ništa živo, on onome svome unku nije uzo. Evo, Šaban sve živo uzma. Sve Šaban. Asmira, mene zanima još jedna druga stvar. Je li on tebe fizički matletirao? Je li te tuko? Je li nešto slično radio? To je, radio je svašta. Ja nikad oni tableta nisam pila za smirenje. Kad sam došla za njega, onda sam počela to piti. Ne mreš. Da pokaže ti moja čerka kako sam ja bila. To je strašilo, velika strašila ja sam bila. Ja sam bila gotova, što kažu, umrit. Našto, evo ja sad, hvala Bogu, našla sebi svoj pravi život, živim svoj život, volim Šabana, Šaban voli moju djecu, poštiva moju djecu. Ja ne znam više što bi ti rekla. Je li istina da kocka? Istina je da kocka on. U njega mama, njegova njena mama, ona dobiva te vitre. Narod je donese vitre. Ona je dobio oko, mora biti 1000-2000 maraka. Svaki dan ćeš vidjeti to da on prođe biciklom. Od. Da on uzme nešto, da otiste on u kuću, vidio sam ja. Ti si viko onome malom da otvori vrat. On zovne u moja djeta da otiš tih kosina, ne ješ ići uno. Da dobiješ kakvu bolest, da doneseš na ovo svoje djeta. Kuća onda s tobom. To je... Ono je tamo stvarno užas. Ja sam nailazio na mnogo mjesta, ali tamo zaista nisam mogao ući. Nestalo struje. Pito struju. Aha, potrošno. Dobro, Šabane. Evo, čuo sam Asmiru. Vidio sam da i tebe potresla ona priča od juče. Žena će mu preko telefona malo me reći da on ne smije, ovo je sad moja žena, da je ne smije nikako spominjati, a kamalo o njoj čavlarti i raznašati laž i govoriti onu neistinu. Eto, čuo si dobro. Da. Šta ti je sve objasnila, dala u javnost i ja mislim da ćeš biti zadovoljan. Šabane, u onu kuću tamo, kako sam vidio stanje, on je rekao da je to žena ostavila tako prljavo i tako dalje, međutim, sad sam joj rekao, ja nisam znao da je to tvoja supruga, to jest da je to Asmira, i tek kad sam došao ovdje, vi ste mi rekli da je to ona. Ovdje sve vidim, čisto, uredno. Bome, bome. Dijete, ono, unuče. Bome, bome. To su naši gledaoci imali priliku da vide. Tako je bilo kad je ona bila dole. U onoj kući. Sve bilo zlatno. On nije tu ni spavao, on je spavao ekstrakt sa matarom. U onoj maloj kući. Pa da, u onoj maloj kući. I sad kako su imali hranu, to ne znam, žena to mora o tome reći. Jesu li dolazili tamo jesti, ali su jeli ekstra, to... Jel, kako je bilo? Ne, on nije htio moje hrane nikako da jede. Nije htio da jede? Nije htio da jede moje hrane. Pa šta je jeo, čio je jeo? On je sebi uzmao po trgovinima i to je mene, ja ne znam kako ti to rekla, on je držao kru u nidrama. U njedrima? U njedrima držao kru. Krio? Krio, da. On je nazvao policiju na mene, kad sam ja bila dolo. Zašto? Zašto? Zato što je da sam ja tu sve kriva. Ja to nisam kriva. U njega je bilo ovako napuhato i pita ga policija, Savte, šta je u tebe to? Kaže, hrana. Kaže, zašto ti tu hrana? Kaže, hoće ona mene da utruje. Ja tebe ne bi ćela utrovati.
Pa ja da sam mislila tebe otrovati, ja dan i dana tebe otrovala. Nemoj savta to, kada savta odi kod doktora, pi tablete za smirenje. Jo, nije ćevo, rekao jevim ti, kaže, doktor, da ja to pijem. Ja i danas pijem od te tablete. Meno ovdje stegne, pogotovo kad sam vidjela ovaj snimak, što si no, snimao do... Ja nisam znala dok mi nije moja mama javila. Moja mama javila, sina, pogledaj. Ja sam to pogledala. Ja sam ovdje pala na stol kad sam vidjela to. Kako on prita da sam ja ostala tako tuskavo, da sam ostala to prljavo, ja ne mogu nikako doći sebi, ako mi vjerujete. Iskreno da budem, ja sam se iznenadio kad sam saznao da sto ti. Evo, da. Kod mene si 2 godine ili 5 mjeseci, uvijek je sve na svome mjestu, na vreme, ja sam prezadovoljen. Mi smo se složili, ona je za mene... Sve i sve, ja nemam se u koga uzdati, samo u Boga i u nju, a ona u mene, dobro. I to je to. Moja čerka ode dole kod njega, ja ne branim joj da ona ode dole. Kaže, mama, on si dobilo toliko stvari, ta držala onu sobu, ti nisi ulazio u kuću. Nisam mogla. Da, nisi mogao. Sve je im se pokvarilo, od kubasica, od salame, od ne znam nija sve, to je sve ubacio je. Bacio, pokvarilo mu se. Što je narod nanio? Što je narod nanio za Ramazan, to je njima sve ošlo. Dolazila je ta dostava kako je meni žena to ispričala, poduđe i meso i bome što kakve stvari za hranu, za život. I sad taj zapet neće toga mesa. Ta stara nema zuba, nema namara, ona to dođe malo sa kostima, sa ovim, sa onim, šta će s otim mesom? Ta stara to pokupi i ode i zakopa u podrum, djelu je tamo negdje batala. E sad gledaj, koja je to pamet, koje su to nepromišljene glave, da država pomaže da živi, a ona bata. Pa mogla upitati nekog komšije, brate, ima toga dovoljno, ovaj mali neće da jedje, neće ovaj drugi, ovo, ono. Evo, pa, da ništa podaj... Kerovima. Podaj životinje ja. Ili bilo kako, tako dalje. Nego ići gotovu matu bacati u zemlju, zakopavati i bacati u sekcijsku rupu. To mi je ona sve ispričala i ja sam to saslušao. Evo i vama u javnosti kažem živu istinu. E sada, jesti pred 3 djece, oni gledaju, a on jede, a ne da svom rođenom djetu. Sad zamisli koja je to pamet, koji je to čovjek, je li to pametno, ali je to budala, ali je to lopovska posla, ali je nevaspitano, zaostalo i tako dalje i tako dalje. I sve se ta priča otrcala daleko, ima toga kad bi to čovjek počeo od momenta 24 godine da ispriča šta je ta žena pretrpila, to je nemoguće, nije ona ni živčana, ne troši ona džabe tablete za živce. Jer je dolazlo, u kući nema ništa, lapi maternu pemziju na biciklo, ode luta, prosi, evo ga ovdje, ja sam ga nalazio u čoralci, u Krupoju. Onda okrug Cazina, kažu da je išao i za Bihać, sa biciklom. Ljudi ga napoznaju, šta je, brate, tražim pomoć. Neko 5 maraka, neko 2, neko, bomo kako je ko. Mi smo dobri ljudi, mi želimo pomoći, mi smo Bosanci.
dometni ljudi, ne damo da se čovjek pati. Prvi ja bi dao, a vjerujem da je mnogi od nas za takvu stvar i da želi pomoći. A Smira, evo, dalje. Sad čujem i da je prosio. Da, jes, prosio je. Ustavi auto i traži para. Ti si znala za to? Poznala sam sve, trpla sam sve. Kažem ti, trpla sam sve bog svoje djece, da je ne ostavim. Da sam je ostalo, sad bilo sa njima. Asmira, drago mi je da ste me pozvali i da ispričate pravu istinu, u stvari šta se dešavalo i da si to ti ta žena i razlog zbog čega si sada ovdje, a ne tamo. Je li ima još nešto što nisi se sjetila ili što nisi rekla da za sam je ovaj kraj našeg razgovora još kažeš? Nisam ti sve rekla. Ja kad sam bila dole, on je meni razbio vrata, kućna vrata, staklo. Udaro, pošao na mene da me udara. Ja sam utakla i zaklutala se u kuću. Imam jednu zvedoke, svoje dvije čerke. On je bio pošao, on je mene i udario u obraz, bio mi je zet, ne stari zet, dok on je kurbanan. On je mene udario, pita mi šta ti je to udario me. Kako ja zapalo cigaru vani i on šako mi mene. I on je njega ustavio i rekao, zet u mene. Nemoj više slučajno da se dirno. On je samo rekao. I u mene su zetovi, hvala im, on su meni htjela isto pomoći, i sestra i sve, i mati, i svak mi želio htjela pomoći u toj situaciji. On je, ja ne mogu to preko da svak to tu je, šta on i šta viko, to moje srce zna, i sada zna, meni to dođe u glavu, ja zinem pomagati. Meni Šaban pita, šta ti je ženska glava? Ja mu ne mogu reći to, šta je meni. To moje srce zna. Niko drugi. Dobro. Evo, danas je ovdje. U stvari, ove protekle dvije i pol godine sve već kod Šabana. Da. Zadovoljna si. Jesu. Sa Šabanom, Šaban sa tobom. Da. Kćerke su trenutno ovdje, jesu obje ovdje sad. Nije, jedna u Brtkom udala. A jedna je se već udala. Sa vama je... Ovo, najstarija je i unuče. Unite moje. Ljudi. Ide ona, ako Bog da u nedjelju u početu, ja to sve financiram. Autobus košta 180 maraka, povratna karta. Dobro. Ide sve troje, i unuk, i čerka, i ona. Odlično. Šabane, hvala lijepa još jednom za ovaj razgovor. I što molim. I hvala vam što ste me pozvali da ispričate ovu priču, da javnost zna pravu istinu. Tako i je. Šta drugo da vam zaželim? Još bolji život nego što ga vodite. Hvala, ne da bude još ljepše i bolje. I mi tebi želimo da snimaš dok si živ sve ovu istinu što se dešava po našoj Bosni i Hercegovini. Hvala vam ljudi još jednom. Asmira, svako dobro. Molim. Hvala i tebi, kad se navratio. Da kažem pravu istinu. Šta je istina? Šta sam ja trpla? Niko ne zna. I evo, sjedimo ovdje. Sjedimo ovdje, hvala Bogu, vidiš. Nisam mogao da ne uđem, jel? Da, nisam mogao da ne uđeš. Vako mi je bilo idol. Tako mi je bilo idol. Da. On to sad zapisao kako sam ja ošla. Rekla si, Safet nije htio da jede tvoju hranu. Nije te ovo jede. Šaba ne jede njenu hranu. Pa kako? Kad skuva hranu, ja kažem, ženo, ovo moraš još jednom skuhati među vremenu. A uvijek moramo uvijek nešto drugo, bolje ili tako dalje i tako dalje. Ovo mi se sviđa ponovo da mi opet skuhaš. Bravo.
Nema, brate, ja sam prezadovoljen, hvala dragom Allah. To mi dragi Allah sve dao. Ne bi ja to mogao doživjeti da nije Allahovog upustva, da nije Allahove milosti. Ja sam čovjek svi vremena. Mene voli prvo Allah, a voli me i onaj ko mi dobro misli. A i ti drugom? A i ti drugom? Da bome, da bome, da bome. Ja, kad me čovjek poštuje, ja gledam da tri puta njemu učinim bolje da bude sa mnom zadovoljen, još zadovoljni.